postoji onaj, dakle, i piše po zoricama. Dakle, na društvenim mrežama, po novinama, po televizijama... Najjače, brat. O, ne, on igra, majke. Može, ja vodim auto, vidim sebe na... Uživo, live. Sam tim nemam veze. Znači, na mom imenu... Sačka Veličko će se ovo ti, brat, šta je ovo? Gospodine, može jedan slika, ja se izvinjam, majke ima. Pa ovo je najveće, majke. Pazite, znači imate u svakim novinama, u svim dnevnim listovima u Srbiji, po pet horoskopa, po pet tih reklama. Ali na listovima toalet, papira, ne. Veličko će li moguće da je ovaj mali procijel, je? Ovaj glodar mali. Neću, bre, čoveče. Da li je to jedna pristojna Srbija i da li je to pristojna, bez obzira da li je Srbija ili bilo koja zemlja. Dakle, mi moramo da budemo, da naučimo. Mi moramo biti Vladimir Nikolaja. Hajde da citiramo zajedno šta je rekao Vladika Nikolaj.